Dobro jutro ljudi, danas je zadnji dan, spremamo se za Zagreb. Jučer smo postavili vam pitanje i sliku gdje sam ja naveo da li je ovaj prsten koji vidite tamo ispred mene u kuhinji, da li da ga bušimo ili da ga da li da ga bušimo ili da ga nosi Gordana za Zagreb. Hvala vam lijepa na tome. Eto, šta drugo reći? Nosit će ga moja gogica Zagreb. Bez zajebanče, bez ičega. Putuje prsten za Zagreb. A sve što će mi dalje. Tak da, ono. Ne znam šta reći. Eto. Vidjet ćete ga možda i u busu. Jel će s nama gore? A kako ćemo to izvesti, to nemam blage veze. Nadamo se da će preživjeti. Eto, ja ću vam napraviti fotku. A u nastavku ćete vidjeti pijenje zadnje kave i pospremanje stvari. Danas je dobro, neće biti vruće. To je dobra stvar. I napravit ćemo završne snimke po crikvenici. Možda neka šetnica, možda neka kavica negdje, to ćemo još vidjet, kažem, sad ne znam ništa još, ali evo, lijepi će dan biti, šta reći. Mi danas zatvaramo vlog i montiramo video za vas i eto, to je to, ništa, mi se vidimo, pozdrav.